hvala vama, najvernijima koji ste i ovo nedelji probili smo opet svaki termin, sat i po vremena od predviđenog, bez pauze za ručak, svaka čast. To samo znači da Zrenjanin ima publiku za ovakve stvari. Hvala onima koji su došli sa strane i bili spremni da po onom lošem vremenu dođu do Zrenjanina. Nemam reči, ova 3 dana su bila stvarno izuzetna, jako puno reči i pohvale sa strane posetilaca, naših partnera, prijatelja. Stvarno nemam reči. Ja bih samo želeo da se mi vidimo ovde i sledeće godine, da pozovete vaše prijatelje, kolege, da se odazovete još većem broju, pa da nam za 3. godinu treba izgovor da nam treba veća sala. Sa naše strane, mi smo bili izuzetno zadovoljni kako odzivom, s obzirom na te vremenske uslove. Mi smo gađali tu neku sredinu marta, da probamo da izbegnemo sve nedaće sa vremenom koje su eto, na primjer, krajem prošle godine zadesile Bogomaniju. Eto, nismo uspeli, sledeće godine ćemo imati valjda više sreće. Sledeće godine ćemo sigurno biti veći, bolji, sa više predavača, sa nadam se više vas posetilaca. Nadam se da ćemo do sledeće godine ostati u kontaktu, sajt će ostati aktivan, mail nalazi će ostati aktivni, na društvenim mrežama nalazi će biti aktivni i dalje, izvrštavat ćemo vas o novostima, a vi budite sa nama u komunikaciji kako bi lakše osmislili program za narednu godinu. Takođe, moramo na kraju da zahvalimo i svim partnerima i prijateljima koji su doprineli da se ovaj Rebic desi. Sad možda nisam imao prilike, ali pošto ste vjerna publika, saslušat ćete i 3 reda da napravimo sve one koji su pomogli. Naravno, na prvom mestu, malo neskromno, ali mislim da smo zaslužili organizacioni tim Creative Media Arta, koji je stvarno 6 meseci vredno radio na svemu ovome. Grad Zrenjanin, koji nam je bio domaćin ove konferencije, nadam se da ćemo i dalje imati jako podršku sa njihove strane. Našim partnerima koji su nam pomogli da uspemo u svemu ovome, da nam preporuče predavače i način kako sve ovo da prezentujemo agencijama Internet Group i naravno agenciji Homepage. Među partnerima tu je registar nacionalnih internet domena Srbije RDIC, koji ima svog učesnika koji mi je objasnio zašto treba da imate RS domen, a ne com ili nešto drugo. Od prijatelja konferencije, svakako na prvom mestu Telekom Srbija. Oni su zaslužni za ova 3 dana što ste neometano mogli da se kačete na vaše gadžete, iPade, laptopove, smartfonove bez ikakvih problema, da imamo neograničen broj pristupnih tačaka, tako da nema zastoja u saobraćaju i da neometano možete da delite vaše pozitivne misli o Rebic konferenciji. Tu su još i Bambi Banaca brendom još i one koje bi svakako morao posebno ovde da napomenem, to je kompanija Toyota koja nam je pomogla, ustupila mi nekoliko fenomenalnih automobila. U svakom slučaju, ja vam preporučujem, nisam do sada vozio Toyotu, od sutra skoro drugačije razmišljam, tako da, ako nameravate kupite novi auto, nemojte se dvomiti. Imamo još dosta prijatelja, ovde u Zrenjaninu istakli bi obrazovne institucije, studente zbog kojih smo najviše bili ovde, to su studenti Tehničkog fakulteta Mihajlo Pupin, studenti Visoke tehničke strukovne škole u Zrenjaninu. Njima smo se najviše obraćali, nadamo se da će vas studenta biti puno više sledeće godine, jer stvarno smatramo da je ovo način da stečeno znanje na fakultetu i školi možete puno lakše primeniti ako čujete praktičnu primjenu od strane profesionalaca koji su dugo u tom poslu i od nekih vaših mladih kolega koji su vrlo rano uspeli zahvaljujući svojim genijalnim idejama. Sad gledam koga još tu imamo, ali eto imamo još nekoliko, da kažem, organizacije iz Zrenjanina, tu je Privredna komora, tu je Opšte udruženje preduzetnika Zrenjanina,
regionalni centar za društveno-ekonomski razvoj Zrenjanina. Da, Aqualine, stvarno njima posebna zahvalnost iz razloga što eto, nismo hteli da nam gosti 3 dana budu prinuđeni na šank hotela, s obzirom da ne možemo ni ponudimo tekuću vodu, tako da je zrenjinska firma Aqualine ustupila ove aparate za vodu i vodu za sve posetioce Rebiza. To je stvarno. Naše brendove moram da pomenem zato što su oni trpeli zbog ove organizacije, pa smo im možda za nijansu posvetili manje pažnje, ali svakako čuli ste priču o portalu životinje RS. Nismo uspeli da pričamo, ali to su brendovi koji su takođe u našem vlasništvu, časopis kućne istorije, internet grupna kupovina Kupovnika, to su sve projekti Creative Media Arta, tako da slobodno posetite ih, verovatno mogu pomoći da dođete do neke vaše sopstvene ideje i da realizujete to do Zrenjanina. Sad da napravimo medijski sponzore, bili su koliko dobro prisutni, ovde izveštavali su, hvala im, ove su se uveliko priča zadnjih par dana na srpskim i regionalnim medijima. U svakom slučaju, svima njima jedno veliko hvala i ovo što kažem poslednje reči, zatvaramo konferenciju Rebus 2013. Zrenjanin ostaje ovde baza, vidimo se sledeće godine u Zrenjaninu, a da onda možda na nekom drugom mestu i još neke Rebus konferencije nikne. Još naput hvala najljepše, sve najbolje do sledeće godine.